Jao, majko, mila. Jel ti jasno što smo uradile sad? Jeste, dobro. Da ne bude ova luda oko mene. Heh, sa nama je Ivana. Ivana Potkonjak, jel tako? Tako je. Iz Niša i ima Instagram profil My Chrono Diary. Tako da vidim da je u pitanju ili isključivo hrona ishrana ili malo nešto prođe i što nije. Isključivo. Dobro. Ali veoma ukusna hrono ishrana. E sad, mnogo ljudi zaista i drži dijetu ili se prosto tako hrani jer je zdravije. Šta ti misliš o tome? Pa ja volim zdravu ishranu, tako da ja gledam to kao jedan vid da zdrave ishrane. Inače, studiraš medicinu? Da, već 4. sam godina, tako sve ide kako treba. Sve ide kako treba? Da. A šta ćeš da budeš posle? Pa, nadam se anestezijolog. Dobro. Ako zatreba, nekada i ona je tu. Dakle, prvo ćete malo da jedete ovih hrono poslastica u ovom slučaju, a ako vam zatreba nekad, recimo, meni je, kad sam imala carski rez sa bebom, mnogo znači anestezijolog koji je divan bio. Tako da želim ti se usreći, ali pustite sad to na stranu, vratimo se mi. Slatkišu koji se zove kako? Hrono cheesecake. Mislim, ja sam taj recept uzela, to je veganski cheesecake, ali dosta se tu preklapamo što se tiče slatkiša, tako da može da bude i hrono. Može da bude hrono? Može. Dobro. Jedna zdravija varijanta u stvari cheesecake-a. Da. Dobro. Svi vole cheesecake, ja ne znam ko ne voli. Omiljena poslastica u posljednje vrijeme. Hajdemo, ti pričaj, ja te pratim, ako treba nešto se pomogne, tu sam. Za prvi sloj koristimo takozvani hrono nugat krem, koji se pravi od 250 grama pečenih lešnika. Dobro bi bilo da se između dve krpe oljušte ove uspice. Ovo to što je crno prijeko, u stvari staviš između dve krpe i zatrljaš. Između dve krpe istrljam ovako i to se sve skine. Zanimljivo. Vrlo brzo. Da, super. Treba nam otprilike 3 kašičice kakao i urme koje su potopljene uglavnom u vrućoj vodi 3-4 sata i to ćemo sad sve da izmiksamo. To će biti kora? To je, da, ovaj prvi sloj. Prvi sloj, dobro. Imaju takozvana kora. Da. Najbolje je da se prvo lešnici samelju da bi se to sve lepo sjedinilo. Dakle, pečeni lešnik 250 grama. Je tako? Tako je. Zatim dodajemo kakao, znači 3 kašičice. 3 kašičice kakao praha. Da. Hoćemo to isto da izmiksamo. Sa lešnikom. A to je stvari domaći nugat, znam na što misliš. I na kraju dodajemo urme, 300 grama urmi, koje su bile potopljene u vodi, da bi se sve ovo sjedinilo. Da, i one su baš slatke, tako da apsolutno nema potrebe, jel da? Da, da, nema potrebe nikakav zaslađivač ovde. One daju tu slatkoću. Da. Kada se ovo lepo sjedini, onda prebacujemo to u modlicu na kojoj je dole pek papir. Dobro. Da nam se ne bi zalepilo. Kako ovo miriše, kao one, ne znam da kažem koje kuglice, a to one sa lešnikom okolo. One lepe koje svi volimo, unutra nugat krem, znate nas. Tako miriše. Hej, pa od ovoga može sad napraviti kuglice. Može. Jel da? Da, da, ja sam pravila kuglice i unutra maline. To je jako dobra kombinacija. Odlična ideja. Od ovoga sad ovako malo na ruku izvaljate. Mogu jednu da napravim, molim te. Može, naravno. Pa ćete da vidite. Da požurim dok mi... Aha, hvala, hvala. To je to. Tako. Napravite, vidite, ovako malu... A kako ovo govorim sa samopouzdanjem, kao da svaki dan to radim, ja prvi put sad ovo radim. Jedno. Dakle, ovako, i onda mogu ti malinicu ovu jednu? Naravno. Stavite u sredinu, ili dve, ili tri, pa ovako preklopite od ozgo. Mislim da ću morati ipak dve, bit će previše. I sada sa svih strana, i onda ovako. Ko će doći da proba? Jovano, Jovanke, dođi, hajde. Dođi, dođi, kad si htjela, evo, sad sam ti napravila. Viš da sam nju upropastila kolač. Ovo mi se to moram da operam zadnje. Slobodno, samo ti peri dok mi je ovdje.
ovako bi bilo u nekim, zato na fancy restoranima, stavim jednu kuglicu na ovoliki tanjer. A i malinu mi, pogledajte unutra ako se vidi ovako malina, što je lepo. A dobro, moram da ti se približim da bi se čula na mojoj bubici. E, ali lepo je. Je lepo? Mnogo. Je mnogo lepo? Uf. E, lepo. Koliko ti imaš onog gubeša godina? 25. A ti si matora. A to da imaš. Šalim se. A da, to da, to mogu ja da potvrdim. Kora gotova. Dok ti sve nismo pojeli, nastavi dalje sa svojim kolačem. Drugi sloj je takozvani sir koji se pravi od indijskih oraha. Znači imamo 300 grama indijskog oraha, sirovih, koji su preko noći potopljeni. I sada ćemo da ih iscedimo. 300 grama bilo je u vodi. Da. Preko noći je najlakše. Ne razmišljamo o to. Dobro. I sad stavljaš opet u blender. Da. Malo ćemo da ih usitnimo, pa ćemo onda da dodamo jedan limun, sok. Sok od limuna. Prvi sloj gotov. Tako. Sad ide sok. Znači sok od jednog limuna. Ovo bio neki veći limun. Baš. Jel da? Da. I zanimljivo, šećer ne ide. Ne, kao za oslađivač ovdje ćemo da koristimo med, može i agavin sirup ili javorov, šta volite. Dobro. E sada ćemo na ringli da u jednoj šerpici da istopimo 100 grama kokosovog ulja. Čekaj. 100 grama kokosovog ulja stavljamo unutra odmah. I 100 grama meda. 100 ml ili 100 grama sve. A ti si to već izmerila? Da. Znači 100 kokosovog ulja i 100 meda. Da. Isto, znači 100 ml i 100 ml. Lako se pamti. Dobro. Tako, to ćemo sad istopimo. Sad ću za ja to vreme, da, možemo ovdje da dodamo. Dodaje se otprilike 1,5 kašičica ekstrakta od vanile. 1,5 kašičica vanile. Med i kokosovo ulje spremno. Dakle, posle limuna idu med i kokosovo ulje. I sve to u indijski orah koji je stajao preko noći. Limun i ekstrakt od vanile. Vanile. Eto. Gasi u šporet, ne treba više. Gasi. To stvari sirovi isto cheesecake, ne samo hrona. Dobro. Jel' dobro? Jeste. Jeste, dobro. Ovako. Sada od ove smese 2/3 stavljamo kao srednji sloj. Aha, ne ide sve? Ne. Znači, dobro. 2/3 su srednji sloj, a zadnja trećina ostaje i tu se dodaju voćkice i to je onaj površni sloj. A što ide posle ovog sloja onda? Pa taj sa voćkicama, da. A taj isti samo prvo unutra staviš, da, pa bude da, druge boje, ostaje, bude rozikasno. Da, bude rozikasno. Može, zavisi šta stavimo. Pa stavljamo maline koliko sada ja vidim. Sada stavljamo maline, ali može i neko drugo voće, zavisno od toga što volite. U stvari da, može neko sad sveže ovo koje dolaze. To lepo izjednačimo. E sada, ovdje imamo 300 grama malina, ali odvojit ćemo jedan deo za ukrašavanje. Tako. A to za onako dozga malo? Da. E, ovo vraćamo. E sad, to što je ostalo malo vode od toga kad se otopilo, nije strašno, možda, dobro. I opet pogađate. Blender. Blender. I sad je to taj... To je taj zadnji. Treći sloj. Po stvari, ono prvo i nije kora, nego je isto... Pa da, nije prava kora, ali... Slojevi prosto različitih. Slojevi različitih. I to sad lepo ovako. Filova. Da. Uzmi kašiku to sve.
Dobro. Isto izravnamo, lepo. Na sve strane. Da. I sad ti ostaje ove malinice za ukras i ova tamo nana. Jeste, listići nane. Inače, još kako je ovo sveža nano, dakle ti. Iz prodavnice. Iz prodavnice ovako lepog mirisa. Mislila sam iz neke bašte. E, i tako, kada ovo lepo izravnamo, stavimo ove maline od ozgo. Znaš ko pikira sve vreme ovaj tvoj kolač? Ko? E, i na kraju... Ona čupava tamo iza. Daćemo je. Što govori, nemoj mene. A jedna čeka, rekla mi, ovo je za mene kolač. Izbegava šećer. E pa evo, to je pravi kolač onda. Ako hoćeš da ga dobiješ, moraš da dođeš ovde. Tako ti je to, čupava. Hoćeš? Dolazi. Ajde. Ajde, pričat ću preko moje bubice. Hajde, hajde. I jao što je lepa. Nije samo ukusna. Je lepo? Jeste lepo. A znaš kako ima u frižideru? Zamrznuta još lepša. Znači, ti si već videla? Ajde, nesi ti onda taj iz frižidera. Već je vidjela i snimila. Čudo ga nije odnela iza negde. Si našla? Jesam. E, Marina, Marina. Ivana, molim te, oceci Marini pakše. Inače će da nam uzme celu tortu. Pa dobro. Hoćeš ovaj nož? Ove za mene, ove za vas. Ko je za tebe? Ova je zaleđena. Odmah gde i jedem. I posle čekajte ovu. Da se ohladi. Rekao ja, dolazi leto, svi luđi i luđi. Što kod nas nije teško. Ti se dopada Ivan ovde kod nas? Da. E, dobro, drago mi je. Ja ću sednem. Pa ti sedi. Hvala. A lepo izgleda. Baš lepo izgleda. Da daj sve malo malinice ovi prebaciti. Dobro, mi nisi taj deo s malinama izsegla, nego ovaj prat. Što se ubezobrazila ova Marina. Svali. Tako. Hvala. Evo i jedan. Dobit ćeš i nanu. E, da. Super. Prvo malo pobrstiš nanu. Evo ti ovako. Najkrono dajeri, odnosno Ivanin krono dajeri na Instagram profilu. Naći ćete zanimljive rečite poput ovog ovde. Ovo će se razgledati brzinom svetlosti, znaš. Vidimo se ponovo, Ivana. Vidimo se. Ajde sad, izvoli. Jesi slikala? Jezi.